ponovo sa parolama. Zaboravi parole. Imam jedan posao za tebe. Idi tamo. Ovde? Još malo nadesno. Savršeno. Narode Koralova, obrati pažnju. Narode Koralova, varaju vas i lažu. Znala sam. Plemeniti radnik neće više da trpi odvratnu pohlepu gospodina Krabe. O čemu on to priča? Ne znam, ali ima megafon. Razmontirat ćemo mašinu ugnjetavanja šraf po šraf. Saseći ćemo osnovu velikog biznisa u korenu. Čak ako nam za to bude bila potrebna čitava večnost. Nemam pojma o čemu Ligislav priča, ali stvarno zvuči ubedljivo. Uz vašu pomoć maj narodne volje zdrobit će kuću ropstva gospodina Krabe za vijek i vjekova. Ogladnila sam od ove silne podrške. Ej, ljudi, hajdemo na pljeskavicu! Niko ne mari za sudbinu radnika. Važno im je samo trenutno zadovoljenje. Sjajan govor, Ligislave. Praktično su ti jeli iz ruke. Ali ipak nisu, gospodine Lignjuslave, zar ne? Jer su jeli iz moje ruke. I da ste samo ranije stupili u štrajk. Hvala vam što ste napali mušterije parolama i sloganima. Gospodine Keba Krabo, sada ste preterali. Možete mene da zadirkute, ali Lignjuslav je veliki vođa. Mi radnici smo ujedinjeni. Dosta nam je vaše pohlepe. Pretestarisat ćemo vam stolove i razbijet ćemo stvari narodnim maljem. A onda ćemo... Lignjuslave, kako ide dalje? Razmontirat ćemo mašinu ugnjetavanja. Da, i to! Lignjuslav i ja ćemo štrajkovati dok ne dobijemo ono što zaslužujemo. Makar nam za to bila potrebna čitava večnost. Večnost! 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 U štrajku sa Sunđer Bobom čitavu večnost. I dalje nije fair. Lignjuslave, kladim se da će stari Krabo skoro da se slomi. Lignjuslave, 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 Lignjuslave. Moram da molim gospodina Krabu da me vrati na posao i okončam ovu noćnu moru. Dobro večer, gospodine Lignjuslave. Slučajno sam bio u prolazu, pa sam pomislio da svratim, da... Vas preklinjam da se vratite na posao!